Ti si plaćena zato da tu ovdje ljudi jesu. Jesam, ali ne samo moj život, nego i tuđi. I ti se piše u njihovo živote. Ne. Znaš šta se radi, molim? Ne, ne. Molim. Ja sam komentarica ovdje temi. Znaš šta si mi ne radila? Sjećaj se, Majo, tvoj, polako. Majo, sjećaj, Majo, da li u realitiju adresa gdje je Mina živjela? Jel to u realitiju? Ovdje se pokrenula tema, kako to molim, ja te pitan to. Zato što su oni lagali da nisu živjeli u Šumatovač koja jesu. Je to interesna sfera, realita? Nije. Ne, ali ja sam ona, pa kako ali, sebe... ja sam bila tu kad su oni rekli idemo kući pa, sa te after partije. A to nije ovdje, to je s polja, Majo. Pa dobro, ali su ljudi i tebe pokrenu... jebuo mesu s polja, Majo, da bi bio ovdje, Majo. Majo, dobro, mi kako ajde, ti njima daš, ušla si ovdje prije njima nego gađeš. Da ću ja morati da bude glavna tema svakog reality programa. Ti se jebeš za 20 eura. Ovdje je djevojka prozivala prije dvije godine najstrašnije. Pišala se po njima. Maja je istina. Naravno. E sad se piše ja po tebi, naravno. Maja. E pa jebi ga, Majo. Završila sam temu. Neću uopšte pa se nastavljam i nadvezujem. Ne, temu završavam ih kad doći manje ti, Maja. Tako da znaš. Naravno. Vi možete pričati o meni što se meni tiče svaki dan. E, tako da znaš. Ja sam mislila, ajde, dugo ovdje ovdje nove učesnici. Zato što si bezobrazna, Maja. Nove priče, nove veze, opet tema, pa nađi, Maja, nešto. Dajte, molim vas, angažujte, aktivirajte se. Pa nađi, Maja, nešto. Niko se ne beko ti, Majo. Nađi, Majo. Pa nađi, Majo. Veruj mi, Niko. Veruj. Niko. Zato me i vole i ne, pa vidio sam, Majo. I ne mogu me preživjeti za tri života. Pa veruj mi da je to tako. Vidio sam. Pa to je činjenično stanje. Pa okej, pa što se onda buniš? Razumeš? Pa što se onda buniš, Majo? Kapir? Jebe se, analiziraš jebačinu, kažeš, objasniš i sjedneš. Kako da ne? Što se buniš? Kako da ne? Znaš što kuće, Majo? Ove. Ja dobro jebim čovjek. Nisam ja to rekao. To je on rekao da sam se potvrdila njegovo mišljenje. Složila sam se. Nisam rekao da si dobro jebeš, Majo. Ne, ti si rekao, niko se ne radi. Ja sam rekao, slažem se. Ne, lažiš me to pas. Ne, ja sam tako rekao sad. Ne. E, sam rekao se slažem se. Ja sam rekao, mi gledamo kako se ti jebeš. Tako je. Niko se... Ja sam rekao tako i ti si počeo se sveš. A ne dobro, Majo. Ali tako bilo? Ali ti si... A ne dobro, Majo. Ti si ti mislio, pa ne znam. Ne, niko se tako počeo jebeš, Majo. A neću se da ulazim u polemiku dalje. Ovo se loše jebeš, Majo. Da vidi, mi ću... Loše se jebeš, Majo. Tako je. Loše se jebeš, Majo. Da, vidi, opukao sam trenerku. Mesur je pričao, se jebeš loše. Da. Opukao sam trenerku i malo šminke sam stavila. Danas mi je light dan, mesu, želim pričio, da uživam, da, verujem, Mićo, i nemoj da si prost. Ja još isto kažem. I u buduće... Da. I u buduće nemoj da se šminkaš onoliko, Maja. E mi lepše ovako. Hvala. Ja još rekao da se loše katastrofa. Raška. Jes. Kako? Katastrofa kad natrpaš ono. Bolje ovako. Pa nisi radila te zajebancije da bi se šminkala, ima. Pa dobro, malo, uveče kad emisija i to. Do duše šminkam se preko dana, upravo. Malo, mnogo nekad pretraš tim tu. A sad je dobro. Sad si topina. Hvala. Šta će Maja skrivila pa priča za Maju? Ko? Cile ništa nije loše. Druga Maja. Nisi sama Maja ovdje. Pa ja kao osjećam se kao da jesam. Vidio sam sinoć kako te Teodora zvala, nije dobro bilo. Tako je. Kako te? Tako, sve što znači, bi znači, sve što je Maja škola, malo školice i ja rečenicu formiraš i kraj. Dobro, ali moraš da priznaš. Kako mora te zvala, sinoć, ja? Ne, svaka čast, na ja nisam očekivao ono. Ne želim ušte komentariš. Ja ne želim da dajem kulturno, fino, lukavo. Ti si rekao u Turskoj? U pola puta. Kako te razvalo? Dragana Jovika, komentari sam. To nije dobro. Što? Pa mogla da odu Bela Roblje, kaže. Ne bi verovao, Boro. Kako si? Ti, Boro, debil. Ne bi verovao, Boro. A ja te obožavam, majke. Pa jeste pričali to? Da, bre, nego se sprno dok odbora. Dragana kaže da to nije dobro uopšte. Katastrofa. Kao nikad ne bi išla se vidi s nekim preko Instagrama, pogledao to na pola puta.